I pozdrav svima ljudi, dobrodošli još jedan video. Kao što vidite ljudi, danas igramo Minecraft preživljavanje epizoda 4. Ok ljudi, u današnjoj epizodi pravimo farmu. Znači, napravit ćemo od drveta hole i mislio sam da sku... imam dirt i da ovdje ako napravimo putić ovako i da bude na ovako farma, znači mislim će biti lepa. Mislim, ne treba bude lepo, samo treba da mi donese plodove. Pala je noć. Tako da to nije baš super, ali... O, ona je veza. E sad, moram da popunim ovo. Treba to da popunim ovo. Treba će mi zemlje i to dosta zemlje će mi trebati. Prva sadnica i prva baklja za malo za ovo. Znači, stavit ćemo na osvjetljenje, to je toliko da ne bude mračno. Mislim da je ovo sasvim dobro. Skrpit ćemo ovu zemlju. Znači, skopat ćemo ovo. Mislim da mi je ovo dovoljno. I popunit ću ovo. O, okej. Jedan red. Mislim da će ovo biti dovoljno. Ako lepa forma izgleda. Sada mi treba zemlja. Oh. Ako mi bude creeper došao, ima da poludim. Okej. Moramo samo da zatrpamo ove rupe. O, okej. To je to od ove farme. Sad imamo jedan plot. Provarit ću kuću. Kući. Nemamo. Što morat ćemo skupiti, jel? Nemamo ni vune. Hrana nam isto ljudi ponesta, tako da... Da, ne znam kako ćemo mi... da preživimo. Ponesta mi dosta materijala. Tako da moramo... Vezim skeleton. Riza. Ovo je. Nice. O, fuck, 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 fuck. Nijem ladno da držam. Opet ćete bolje okove. Ej, jes, ovce, ovce, ovce. Jedan ne mogu. Pa možda bude prvo sam
für den Essen. Ah, shit, das ist schon. Das ist ein bisschen Essen. Das Okay, ljudi. Ovo je jako loša epizoda, pa to je to bilo do ove epizode. Jesam da ste vi uživali jako, jeste, stavite taj like i subscribe, a ja ću pokušati da nađem moju kuću, pa vidimo se.